smo ono vam. Nema godinu, kad se malo konoraš, mire će da bude na ručak lep, jer ja imam porodicu veliku i sve, imam ime i unuku, nišćem da meri, imam u Zaječar, imam u Knjazavac, ja sam tu rodila, imam sve. Dede, te pitam ja, zadovoljna li si ti sa ovog našeg direktora Nebojšu? Ako kod mene sam zadovoljna, svi vanu koje nam se rekla, svi vam po petu. Eli? Dobro. Važi, važi, nema problema. Nema problema, zove vas na kafu.